Poštovani predsedavajući, poštovana gospođo ministarka, dame i gospodo narodni poslanici, danas imamo na dnevnom redu tri zakona o ovoj objedinjenoj tački i čini mi se da, gospođo Kalanović, ste malo preterali u uvodnom delu kada ste govorili da će ovi zakonski predlozi omogućiti velike blagodeti za našu privredu. Jer kada god smo imali takve nastupe, ne mislim vas, pre svega ministra privrede i finansija u ovom domu, nakon toga imali smo nove namete i nove probleme koji su imali pre svega privatni preduzetnici, ali nismo se proslavili ni sa javnim sektorom, naročito ne zakonom o javnim preduzećima, koji je toliko hvaljen i toliko je govoreno o njemu kao o aktu koji će doneti velike benefite našoj državi kada se radi o javnim preduzećima i njihovom funkcionisanju. Meni se čini da mi imamo od formiranja ove nove vlade, imamo jedan trend hvaljenja evropskim dometima, pozivanja na usaglašavanje sa evropskim direktivama i svakako to je dobro s političke strane, ali nikako nije opravdanje za povećanje birokratskih procedura, povećanje birokratije, a to je nešto sa čim se suočava Srbija i građani Srbije, obzirom na činjenicu da danas imamo od formiranja nove vlade preko 10.000 novih radnika u javnom sektoru, pre svega u birokratiji. Danas raspravljamo o zakonskim procedurama koje će dovesti zaista do usuglašavanja sa direktivama Evropske unije, ali mislim da je mogla da se nađe jedna nova mera koja bi omogućila da se uvaže primedbe pre svega udruženja računovođa i udruženja poslovnih društava koja bi na neki način mogla da budu zadovoljena, verovatno da su neke odredbe bile drugačije. Trebalo je svakako reći šta će ovi predlozi zaista doneti. Doneće nove obaveze takođe, doneće nove kontne bilanse, dovešće do toga da imamo novu grupaciju, ta mikropreduzeća koja će biti većina pravnih subjekata, ali svakako to će doneti i nove troškove. Doneće nove troškove zbog novih kontnih bilansa, doneće nove troškove zbog novih zaposlenih u administraciji, dovešće do novih troškova po pitanju nabavke softvera, a ubeđen sam, nikako neće dovesti do smanjenja troškova za privrednike i privatne preduzetnike koji angažuju agencije koje im po principu outsourcinga vode knjige. Sigurno se neće biti smanjene cene vođenja knjiga za njih. S druge strane, uvode se novi nameti i za budžet i za privredne subjekte i mislim da to svakako nije dobro. Što se tiče revizije, predviđa se obaveza da kompanije sa prihodom od preko 4,4 miliona eura imaju obaveznu godišnju reviziju i trebalo je reći takođe, gospođo Kalanović, da će to biti i troškovi od možda preko 20 miliona eura za kompanije koje će morati da ih radi, jer će morati da plaćaju tu reviziju. To nikako nije rasterećenje. I treba da govorimo, kada govorimo o zakonskim rešenjima, da govorimo o onome šta ona zaista donosi, a ne da govorimo hvalospeve. Mislim da osim urušavanja profesionalizma kada se radi o računovodstvu, ovi zakone dovode do povećanja birokratije i to nije dobro. Nije dobro ni za državu, nije dobro ni za privredu. Kažete u obrazloženju da će ovi zakoni doprineti da imamo lekove kojih će i dalje biti dostupni, između ostalog. Samo da vas obavestim da danas preko 70 vrsta lekova nema na tržištu Srbije, uključujući i stentove i dečje vakcine. Takođe, kažete da će budžet biti puni zbog ovakvih zakonskih predloga. U prošloj nedelji smo imali predlog zakona o rebalansu budžeta, koji je krunski dokaz da ova vlada ne zna šta radi i da ćemo imati za preko 2 milijarde eura deficit u budžetu. I to je istina, istina je da je
prihodovna strana nerealna i da nećemo imati prihode iz realnog sektora kakve očekujemo. A imamo samo otkaze. Imamo preko 40.000 manje zaposlenih od formiranja nove vlade u realnom sektoru Srbiji. Kažete da se uvodi kolektivna odgovornost za upravljanje u privrednim subjektima. A šta ćemo sa javnim preduzećima? Ko će biti odgovoran? Da li su odgovorni fantomski nadzorni odbori ili su odgovorni nezakoniti upravni odbori koji dan danas postoje? Takođe, isto važi i za direktore. Ko će biti odgovoran? Ovi koji nisu izabrani na konkursu, a stoje u zakonu, ili ovi koji su partijski izabrani na sednicama vlade? Takođe, to treba da kažete, jer kad smo govorili o zakonu o javnim preduzećima, tvrdili ste da će to dovesti do profesionalizacije i departizacije. A šta imamo danas? Imamo situaciju da nije ispoštovana većina odredbi tog zakona. Koji organi će donositi odluke o finansijskim izveštajima? Koji nadzorni odbori? Oni koji nikad nisu izabrani po novom zakonu ili direktori koji nikad nisu izabrani ili bordovi direktora? Takođe bih voleo da mi to odgovorite. U prošlih nekoliko nedelja smenjene su profesionalci na mnogim mestima. Između ostalog, smenjen je i interni revizor u Telekomu koji je izabran na konkursu. Dovedeno je lice takođe po partijskoj pripadnosti. Da li je to takođe praktična primena i usklađivanje sa evropskim procedurama? Pa ja mislim da nije. I mislim da su građani Srbije toga svesni i to je sada potpuno jasno. Predloženi zakoni neće doprineti povećanju poverenja u našu privredu, neće pre svega zato što će dovesti novi zakoni u sumnju oko toga ko je ovlašćen, ko je odgovoran, jer očigledno je da danas u Srbiji odgovornosti nema nigde. Kada govorimo o odgovornosti za finansijske izveštaje i odgovornosti za sprovođenje i revizije, imate primer javnog preduzeća Srbija Gas, gde državni revizor ima ozbiljne primedbe, a ništa se ne dešava. Kako očekujete onda da kompanija sa prihodom od 4,4 miliona evra treba da snose veću odgovornost? Država treba počne prvo od sebe da uvodi red, a ne da kreće od onih koji su danas najugroženiji, a najugroženiji su obični privredni subjekti. Mislim da smanjivanje transparentnosti kroz birokratske procedure koje se uvode i povećanje ingerencija ministra finansija će dovesti do toga da će strani investitori imati veću sumnju u naše privredne subjekte, imati veću sumnju kod kupovine, investiranje u našoj zemlji i to neće doprineti oporavku, to neće doprineti povećanju investicija koje su na najmanjem nivou u zadnjih nekoliko godina. Predloženi zakoni nisu u potpunosti upodobljeni sa svim evropskim direktivama. Mi smo i predali amandmane u tom smislu. Postoji amandman odbora koji o tome govori. Mislim da iz razloga koje sam već naveo, tiču se birokratije, neprofesionalnosti, izostanka podrške udruženja računovođa i privrednih subjekata, mi nećemo podržati ovaj set zakona i nećemo dati kredibilitet predlozima koji neće doneti ništa dobro u našem privrednom ambijentu. Hvala.